U organizaciji Sportsko-rekreativne asocijacije Požarevac u okviru letnjeg programa koji je pripremio grad Požarevac u saradnji sa Centrom za kulturu i mnogim drugim nevladinim organizacijama pripremljen je bogat kulturno-sportski i edukativni program. Svakog petka i nedelje Sportsko-rekreativna asocijacija organizuje programe za najmlađe koji se ovim aktivnostima odazivaju u velikom broju. Prošlog petka, 27. jula, za mališane su pripremili poligon na dva točka na kružnom toku u centru Požarevca. Ispred Sportsko-rekreativne asocijacije program aktivnosti nam je predstavio Miloš Panić, koji je naglasio da se ovaj sportski poligon organizuje u saradnji sa EcoBike udruženjem rekreativnog ekološkog biciklizma, čiji je on predsednik. Sportsko-rekreativna asocijacija u saradnji sa udruženjem EcoBike-om organizuje za večeras, za svu decu, mališane, pre svega, jedan lep zanimljiv poligon. Poligon smo nazvali poligon na dva točka. Naravno, tu mogu da učestvuju sva ona deca koja imaju biciklu, trotinet, rolere, skate, board, bilo šta, ali da bude na sopstvenom pogonu. Tako da je cilj promovisanja, razvoj sporta i to nam je onako glavno za njih večeras. Vi zapravo svake nedelje imate aktivnost sa sportska asocijacija. Jeste, upravo tako. Tokom jula meseca radili smo petkom i subotom. Tokom avgusta najvratnije samo nedeljom. Tako da naše aktivnosti i ono sve što radimo prezentovat ćemo jedan put nedeljno svim građanima grada Požarevca i okoline. Recimo, da li šta nas očekuje sledeće nedelje? Neka to bude iznenađenje. Svaki put nešto novo, drugačije, tako da eto, ja se lično radujem početku sada današnjeg poligona, tako da vidjet ćemo kako to sve ide. Svaki učesnik u poligonu dobio je majicu EcoBike udruženja kao jednu lepu uspomenu na učešće u ovom takmičenju. Sve aktivnosti Sportsko-rekreativne asocijacije su inače veoma posećene i kod deci izazivaju veliko interesovanje, jer se tako kroz ove aktivnosti razvijaju njihove veštine, motorika, kao i takmičarski duh. A pre svega deca imaju jako dobru i kvalitetnu i dobru zabavu i korisnu zdravstvenu i fizičku aktivnost. Vreme provedeno sa drugom decom različitih starosnih dobi je neprocenjivo iskustvo za socijalizaciju i srećno detinjstvo.